tačno na pitanje, te se kvalifikovao i da, za sledeću. Fran i Marko Đedović se takođe takmiče protiv njega, ali pre nego što pređemo u rundu broj 3, je li tako? Reći ću vam da su pobednici prethodne druge runde. Ne, Anđela i Mateja. Svaka čast. Čestitke. Ne, nego pojedinačno na osnovu runde i onda vidimo ko je u koliko rundi pobedio i tako dalje. A na primjer, ja koji sam posljednji, nemam, kako mogu da budem pobednik? Ti sad nastavljaš kao... Ti sada nastavi i pokide ih sve naredne, razumeš? Razumem. Nisi shvatio, pobednik svake runde se kvalifikuje sa sljedeće. Ja nemam priliku da budem pobednik. Ne, svi učestvujete u svakoj rundi, razumeš? Da, ali imaš... Ja nemam priliku da imam samo jednu šansu. Ti možeš biti pobednik ove runde ako sad pobjedi. Sad imaš priliku... Miha, ti ne kapiraš. Imaš priliku jer si prvi sad da nanižeš 5 pobjeda. Tako je. Razumem. Idemo dalje. Dakle, prvo pitanje za vas glasi. U kojoj državi se nalazi... Tišina! Stanite, ljudi! Stani, krle, koga briga! Pa ja to kažem, pa vrlo prosto. Vrlo prosto. I šta sad da radimo, da skočimo sa dobi ili... Ne, da sam kažem, ja učestvujem onako... Ne, kapirete, ako znaš, ti si u prednosti jer si nastavio... Tako je, ne znam šta vam nije jasno. Ajmo na pitanja. Dakle, pitanje za vas glasi. U kojoj državi se nalazi najviše vulkana? Pod A, Indonezija. Samo na crte, molim vas. Pod B, Filipini. Pod C, Japan. Ili pod D, Italija. Fran i Marko. Indonezija, Filipini, Japan, Italija. Ne znam. Ajmo na Filipine. To nije tačan odgovor. Stefane, Indonezija, Filipini, Japan, Italija. Gdje ima najviše vulkana? Italija nije tačan odgovor je Indonezija. Idemo na naredne parove, to su Sandi, Gruja, Nevena i Irma. Izvolite. Kuglan, to sedite. Dobro, ko da zna, to ajde. Ja sam te rekao, da sam rekao, najviše na Južnjama. Svaka čast. I sad sam zna i nisam pomenio, jer sam zaboravio. Ne sekiraj, ne bi ti gledao ti ovo ne znaju. Devojke, jel planirate da se na velika vrata vratite na tron? Da. Ako Bog da. Tiho, zamolit ću vas da se utišate. Ljudi! Najveća vrsta mačaka na svetu. Čega? Mačaka. Pod A, tigar, pod B, lav, pod C, gepard ili pod D, ris. Najveća vrsta mačaka na svijetu. Gepard je najbrži. Gepard je najbrži. Momci, imate li odgovor? Nije tačan odgovor. Lav. Ris. Ris. Nije ni ris, nego tigar. Najveća vrsta. Tigar, tigar. A normalno, tigar! Kako nisam dali na tigar? Tigar, tigar, tigar. Idemo dalje, Shai, Lux, Dino i Dalila. Ajmo brzo na noge lagane, Shai, Lux, Dino i Dalila. Idi gore. Porodice mačaka, pa naravno da je mačka. Ti su ispoj tiger, sve to iz porodice mačaka. Mi ćemo imat bolj. Jel planirate da sada izdominirate u ovoj trećoj? Ma kako da ne. Šta ne planirate? Ajmo malo života, malo takmičarskog elana. A vi momci, vi ste onako gasni. Da, da. Dobro. Mislim, Lux je uvek. Ajmo. Najveća piramida u Egiptu je... Tišina! E sad imamo više ponuđenih odgovora. Dakle, tražimo najveću piramidu u Egiptu. Da li je to Keopsova, Menkorova, Sneferuova, Kefrenova ili sve su iste? Keopsova. Keopsova je tačan odgovor, bravo! Poen za Luksa i za Ša. Kakve pitanja, brad. Ajmo sledeći. Idemo dalje, ko nam je sledeći? Džole i Mimas. Ne smiju te, bro. Džole i Mima. Tu su. Grujo, pomno slušaj, pomno prati. Tvoja bivša izabranica sada stupa na scenu da nam dokaže svoje znanje. Mima, je li imaš tremu ovako kada treba da zablistaš pred Grujom? Nemam tremu. Ne.
oslobodila si se treme i svih stega. Ona samo peva Kama sutra. Mensuru je to omiljena pesma. Da. Verujem da će biti... To je netačno. Verujem da će biti na repeatu po izlasku iz zadruge. Okej. Okay. Ja smo spremni. Jimmy Page je osnovao band. Ja, pa što meni što ne daj. The Beatles, Queen, Led Zeppelin ili Pink Floyd. Ajde. Queen! Ne! Sekunda! De, znam, nema šans. Mislim, znam ime. Ajmo, ljudi! Ajde, ponovit ću vam. Lux, šta gledaš tamo? Ne, ne, ovako. Nemoj da gledaš u Miki i Tanju. To su stare barabe, sad će da šapnu. Vidim, Tanja već krenula. Dakle, The Beatles, Queen, Led Zeppelin ili Pink Floyd? Jebe, ujebe mu, mate. Dare, brat. Kako još jedno? The Beatles, Queen, Led Zeppelin ili Pink Floyd? Led Zeppelin. Bravo! Tačno, Robert, bravo! Sledeći! Robert Plant. Čekaj. Shy Lux, još jedan poen. Idemo dalje. Takmiče nam se Shy Lux i Alex i Marijana. Ćemo jedan na jedan ili svi zajedno? Ovo može da dva na dva. Pa da, ja pitam, daćemo sklizeći. Ima duplu gitaru. Kako se tebi ša dopadaju ove naše devojke? Vidi kakve konkurentkinje imaš. Kuls. Pa kako si ti tako rekao? Kuls. Pa kuls. Ja bih letao od njih. Gdje smo da kažem? U danas je vremenih džentlumena nema. Ne, gdje smo da kažem? Ja sam razumio da si pitan kota. Sram te bilo, Lux. Ne, nego... Beži tamo. Ajmo, ljudi, idemo na naredno pitanje. Zauzmite pozicije. Dakle, pitanje za vas glasi. Republika Nikaragva graniči se sa... Ovo znam, ovo što. Koje su to zemlje? Da li su to Honduras i Kostarika, Tajland, Vijetnam i Laos, Peru, Bolivija i Argentina? Ajmo, da li je ovo bilo u prvom semestru? Možda pa, ponoviš. Nije bilo, nije bilo to. Čekaj da ponoviš. Tiho. Honduras i Kostarika, Tajland, Vijetnam i Laos, Peru, Bolivija ili Argentina. I Argentina. Pod A. Bravo! A, to je tačno, A, bravo! Bravo! Ja idem na fakultet! Ovo su naše mlade dame, mlade nade, mladi akademici. Ja neću... Nebitno, sad, aj ti sad pitaš. Hoćeš da pitaš Aleks? E, Aleks, vidiš šta si izgubio? Jel vidiš? Aleks, Janjoš izabrao Ivanjicu umjesto tebe. Pa dobro, nema nešto. Dobro, Ivanjica lepo uvek bila. Ajde, ko je sledeći? Vratit ću je. Idemo dalje, ko nam je sledeći? Ajmo, ajmo, Ana, Ju i Car. Ajde, care. Svaka čast, Aleks. Ovo će biti zanimljivo suočavanje. Aleks, jel vidiš ko ti je konkurent? Vidim. I? Ili ćeš ga pobediti ili nema šanse protiv njega? Pa ja uvek pobeđujem njega. Ti uvek pobeđuješ, ali sada je i srce u igri, znaš, to može da ti pomuti um. Da, nije, Darko. Dobro. Kakvi ste sa fudbalom, kako stojite? Ajde, ja što to A sa fudbalerima? Ne poznajemo tako. Znaju menadžera, ove fudbaleri. Daj samo pod prečicu. Da. Još jednu pogodite, to pobeđujete ovaj kruč. Ajme na pitanje. Koja reprezentacija je pobedila na svetskom prvenstvu u fudbalu 2010. godine? Da li je to bio Portugal, Engleska, Holandija ili Španija? Ajde, Alek. Moram da razmislim, stani. Imate 5 do 10 sekundi. Dakle, Portugal, Engleska, Holandija ili Španija? Španija. To je tačno! Nima! Aleks, Španija! Idemo dalje, Marko i Viki vam stižu. Još jedan dogovor, pobeđujete ovu. Ani, nije dobro. Evo ga ovaj. Znam, brate, znam. Samo iza crte, Viktor, ajmo malo života, malo živosti. E, ali vidite koliko su neskladni njih dvoje ili su možda baš zato skladni. Marko, sav živa vatra, sav kustru i odužen, a Viktor je... Evo, sad ću ja polako, ali dobro. Uklapaju se, nekako idu. Ajmo.
istorija, kakvi ste? Ja navijam. Dobar, dobar. Ja se uči istoriju u Švajcarskoj? Uči, uči. Uči se, dobro. Udaraj, udaraj, udaraj odmah. Ajmo. Gde su se papirne novčanice prvo koristile? Egipat, Portugal, Indija ili Kina? Aleksandra je prva. Ja bih rekao da je Marko. Hvala. Marko je prvi. Gde ti je ponovdarko pitanje? Nema toga, Marko. Pa bilo je tegi put, ja se zovem pa tu sam te čekao, Lio. Dakle, tiho, gde su se prvo koristile papirne novčanice? Egipat, Portugal, Kina, Indija. Zapravo Indija, Kina. Šta misliš? Aj nek bude... Kina. Indija. Kina. Kina je tačno! Kino! Ti sam sebe, ne tebe, idemo dalje. A, kako sam dobro rekao. E, sada vam stižu... Idemo dva plina, zovite me. Miki i Čolak, Miki i Čolak. Ajde, Čolak, da ubasimo još jednu. Ajde, da ja nešto pogodim sad. Daj nama Led Zeppelin! E, pa nema sad to po razbini. Daj nama neki tenis. Daj nama Led Zeppelin! Dakle, daj nama neki tenis. Samo se javi pre Marka, molim. Daj nama neki tenis. Kakvi ste sa fobijama? Koji nismo? Jel imate neke fobije? Ej, ja sam dobar! Malo, Dare, daj malo tiše, pa šta je ovo? Sad je fobija, na strah od nečega se opasti. Da. Tiše! Koliko ne znam, ne da stiska. Ma, stiska ko... među lupke, ajde. Nemoj. Pravo, Đedović, najgori su sa dece. Oni su 100% cijeli. Da. Ko tamo još priča? Dobro. Ajmo. Akrofobični ljudi čega se boje? Pod A visine, pod B pauka, pod C zmije ili pod D uskog prostora? Nek bude A! Tačan odgovor! Bravo, visine se boje! Visina! Ja sam mislio prostora, ali to nije... Ajmo dalje! Ana S i Lepi Mića! Tako je. Znao sam da nije to, pa da rekao možda... Idemo dalje. Životinsko carstvo, ali vama poznata oblast. Ja znam, ja sam igrao životinje. Mića odušene. Životinsko carstvo. Mića u Krezi Mihajlovoj samo goluba može da vidi eventualno vrapca, da. Dobro. Najveća, tako je, najveća životinja na svetu je pod A žirafa, pod B slon ili pod C... Dakle, najveća životinja na svetu je žirafa, slon, plavi kit. Plavi kit! Tako je, Marko! Idemo! Jesam brzu, pičko. Ni tako li da mi nije ravano i laki lukio. A vidiš, nasto te prozivaju zbog tog, znaš. Da, pa vidiš da sam ishitren, da sam brži od svijele. Idemo dalje. Ajmo dalje, ljudi, već znate, ja mislim, otprilike redosled Krle i Karić. Pa jesi ti lud, Miki, šta ti je? Jebrat, malo brate. Evo ga, naš frizer. Ajde, kako još sedam. Šut, tu sam. Frizerski salon Karić, zvezdara. Da, ti si potrošao. Slonce, ja se jednom pucam prvi. Koje godine? Čekaj. Stani, tiši, ljudi. E, to te mensur namerno sabotira. Šut, da čujem. Koje godine... Čekaj, ajde, potrčko, šut samo da ja čujem, pa ti posao da Kenja. Ajde dalje. Koje godine? Darko, slušam. Čekaj, izvijek. Koje godine su održane... Ne, pardon, koje godine se održavaju zimske olimpijske igre u Pekingu? 2022, 2024, 2028. Gde ćeš? Gde si krenuo? Pod B! Pa nije tačan odgovor. Čekaj da ću još jednom! Kako 24? Čekaj. 2022, 24 ili 28? Druga. Stani. 22. Ove godine... Tiho! Ne. 28. Bravo! Nije tačan odgovor, nažalost. Kako sam ja pogledao? 2022. Ja nisam ni čuo pitao. 2008. Otkud znaš? 2008. je bila pek... Na dve godine, letnje, na četiri, koliko se meni čini. Jest. I Sandra i... Ja, šta je? Ajmo dalje, Mateja i Anđela, tu su...